Čudno, da. Ovo je luna prsla, majke. Pare, da to mi je čudno, da. Ovo je luna prsla, majke. Devojka je skrenula sumu. Ovo si skoro ti fazon juče. Ovako si ti juče. Da, to smo svi. Rekla sam ovo. Da, sve rekla kad je izašla, nisam ju čula. Prsla, ne znam što je. Gdje god odeš, zauzeti. Pa prsle, bre, ne može ni ona više da ide. Evo ti kvasac. Šta radimo? Ja zaboravila. Da, treba, to ću sada jela. Samo malo da se skuram, popijem kafu. Jer ovo će ovo biti poslednja kafa za danas. Da nije ovo druge magnezije, ću pišem ko luda. Da, magneziju moram tražiti da idem.